Posle ispadanja Super B lige Srbije, ženski rukometni klub Pirot je praktično na novom početku. Podmlađena ekipa priprema se za takmičenje u prvoj ligi Istok. Tandem trenera Ivana Savić, Ivana Ćirić juče obavio prozivku igračica. Oslanjaće se na decu iz svoje škole bez skupih pojačanja sa strane. Već u drugom delu prvenstva znali smo da nas ovo očekuje, samim tim i radili smo na tom podmlatku, što se i vidi. Bez pojačanja krenut ćemo ovu sezonu sa našom pirotskom decom. Devojčice iz druge ekipe bit će priključene prvoj ekipu. To su devojčice koje su išle i na borskom kampu, njih 12 devojčica. One će zapravo biti nosioci igre. Što se tiče samih priprema, zna se bazični deo, kondicioni, trčanje i snaga. Iskombinovat ćemo sve prepodne, trenirat ćemo na keju, a u popodnevnim časovima bit ćemo ovde u hali, takođe isto trčanje, ali rad sa loptom isključivo. Od iskusnih deci će pomagati Simona Tančić i Anita Drinić. Mila Potić, Anja Spasić i Andrijana Ranđelović nastavljaju školovanje u Nišu, ali će u dogovoru sa predsednicom kluba Marijom Ilić igrati za naš klub. Na velika vrata kucaju one najtalentovanije, Jana Rančić, Sara Antić, Svetlana Filipović, koje za kompletan utisak, rukometno znanje, odnos prema treninzima, ponašanje, vaspitanje, proglašena za najbolju učesnicu kampa u Boru. Nas 120 ukupno, 90 devojčica i 30 dečaka. Ja sam najbolja kamperka u ženskoj kategoriji, a u muškoj dečak Luka iz Makedonije. Stvarno zadovoljna sam, naučili smo neke nove stvari, stekli nova prijateljstva i sad nadamo se da ćemo to novo znanje da iskoristimo u sezoni. Dobila si nagradu, naredne godine si sigurno opet u Boru. Dakle, dobila sam nagradu sledeće godine besplatan kamp. O ambicijama je u ovom trenutku nemoguće govoriti jer se još uvek ne zna sastav lige ni kada počinje takmičenje. Za sada se još uvek ne zna koje će ekipe zapravo biti u prvoj ligi. Samim tim i ne znamo da li će liga biti podeljena iz dva dela kao i prošle godine, severni deo i mi južno dole. Koliko se ekipa bude prijavilo, toga će zavisiti i kada počinje prvenstvo i protiv koga igramo i koje su ekipe i sve ostalo. Legendarni Saša Pančić Pansa i dalje tu da pomogne. Nije prvi put da je ženski rukometni klub Pirot na novom početku. Ali se ja nadam da će one na neki način da opravdaju ono što smo uložili u njih, a to je taj rad, i da na neki način pokušavaju da Pirot ponovo bude taj rukometni grad koji će da ima ipak svoju decu. To je za mene najbitnije. Sve ostalo bit će jako teško. Mislim da je liga kvalitetna, ima svoje kvalitete i nekvalitete, ali one su tu da igraju dobro i da se bore onako kako treba. Uvijek smo govorili da je ženski rukometni klub Pirot kao jedna velika porodica i ranije bilo brojnih sponzora koji su pomagali. Treba istaći gest sestara Simone i Selene Tančić, koje su sa igračicama poklonile majice za treniranje. Tokom priprema ženski rukometni klub Pirot će odigrati i nekoliko trening utakmica, a više detalja znaće se posle odluke Rukometnog saveza Srbije o startu prvenstva.